Welcome to Boys. Trebao sam ja na engleskom da pričam, ali ajde. Predstavi se. Kako me ometaš? Pa neću se, pa neću uopće snimiti. Predstavi se. Neću se predstaviti. Odbijam. Šta pre? Šta je pol? Šta je pol? Lepo si rekao će bude neka tema, da. Nisi predvidio pol. Evo viš, ovi već kvituju. Čekaj, fol. Znaš šta, ajde mi da napravim, wow, brate, fol je, nemam pojma. Meni izlazi fol. Jasno, ne. Pa fol je nego šta je fol, to je fora. Onda ti šta je fol. Nema pojma što je to. I ovo propade i ovo. Nema veze, bajka i nešto što. Pa daj, trebali smo bar neku normalnu temu da imamo. Čekaj, ali. To znači da ne znam. Pa fol je kao pad, a ti napravi pad sad ovdje. Viš, onako nema nikom. Aha. Ajde mi napravimo nešto totalno bez veze. Znaš šta ćemo da je kao neko stranje, nešto muško. Da napravimo babu. Aha. Gdje je, čekaj, pa šta pravim bre, ja nisam jedan blok stavio, stavio sam 3 bloka. Ja ću kao meteor, nemam pojma. Šta praviš bre? Meteor pada, ne. Čuti, možda stanemo na dvojica, pa da. Pa da. Pa to je najverovatnije da će da se desi. Pa vidiš, ostalo nas je jako malo. 3 minuta. Ovo na sve... Ladno neće, jao, mozak. Jesam mozak vam. Sad dok sve poskidam. Znači, ti mozak. Ja ne znam što praviš. Ne znam ja. Što ti treba da praviš? Ja pravim natpis. Natpis? Da, Minecraft. Ma kažem ti pre za ovo. Napišem. Ne znam šta je ovo. Čekaj bre. Nemoj me nervirat, pogledam. I sad? Dobro, ajde. Ovo je definitivno bilo. Vamo sad. Ajmo da... Dobro je. Lights, change, ban, Znači ja da stignem T da stavim, joj Dragan. Ma šta lepotica. Čekaj kako smijem da napišem. Malo ovo R mi je. Čekaj, gdje je natpis, gdje je natpis? Brate, šta je ovo? Evo ga, znak. Znaka, možda zemlju, može. A pole što ja pravim, a ne znam nešto. Pa ni ja ne znam. Ne! Bez efekta, bez ičega. Dobro, bar sam nešto napravio. Jesi ovo ti? Ne, nisam. Bom. Koliko nas ima? Četvorica? Ne, četvorica. Nemam pojma, ovo nije moje. Jej, samo ovo vidim. Jesi ovo ti?
Ne Nije. bre. A znam. Sine pa, ja ne znam da će da ima neko da mu ne pukne. Evo ga moja legenda. Evo ja ću ti stavim. Ovo. A vidi znak. Šta ti biš čekao? Nemoj da nisi stavio wow, everything is always awesome. Legendary, o. Hopke, naravno, hopke. O, nije fail, ovo je čije? Nisam ja. Pa nije Da vas. se kažemo će meni zabaguje kad budem morao tebi da glasam. Neće zabavu, nego ćeš ti to namerno. Dobro, šta ćeš? Evo sam ja. Jel tvoje? Jeste, da ti viš kako. Mogao sam, uspio sam da glasam. Joj. Čekaj. Vidjet ćemo svi držati. Znaš da sam nešto zaboravio? Zaboravio sam nešto da radim. Šta? Pozdrav za Tanju. O. Ja. Da. Hopke. O, mali! Tanak čekaj, si. ja si to rekao, onda. Tanak si, sine moj. Da. Nisi mi bio blizu. 17 pojena. Dominacija. Da, dominacija. Sve zbog koje imamo. Pa evo, ja sam ti vidio Legend, jer ti si meni. To je po pravilima. Da. I pozdrav za subscribere. 40 ljudi. Za Tanju. Da, idemo. Pa Tanja je nam najveći fan, najnoviji fan, nemoj da me nerviraš.